Pričam pesnika javno vređa, samo ubica se ubio sleđa. U Africi opet državni udar, umorni Turčin izazvao sudar. Gole lutke s naslovnih strana, još jedna pobjeda partizana. Svoju zaradu drugi troše, vreme bez promene uglavnom loše. U bolnici bacaju pojele bebe, ubio prvo ženu pa sebe. Dinari dalje u lakom padu, bacili bombe na ambasadu. Veliki uporno zezaju male, za ideale ginu budale. Fabrike truju okolinu, kreteni dižu punu i ginu. Biće moje! Na zapadu ništa novo. Dragi prijatelji i poštovani neprijatelji, vlast je vlast i zna da jaše talase populizma. To je kvalitet privlačenja ili usmjerenost na obične ljude. Da čuju svoje probleme i da vide možda neko rešenje. Populizam je još jači politički pristup koji nastoji da privuče obične ljude koji smatraju da tablirane elitne grupe zanemaruju njihove brige i koji ugase svoj vatreni populizam u trenutku kad uđu u taj, da kažem, politički establishment. Svi su oni isti. To je otprilike neka mantra sada, a ta je odgovor na politička obećanja političara koji na kraju postaju zatvorenici svojih lažnih ili, da budem blaži, neispunjenih obećanja u tom svom alatu populizma. Danas mi je zadovoljstvo i privilegija da razgovaram sa Zoranom Vuletić, Građanski demokratski forum. Dobro nam je došao. Se čujemo? Dobar dan, hvala na pozivu. Odlično. Ja sam veliki pratilac svih tvojih emisija u zadnjih par nedelja, bilo je dobrih nekih nastupa što se tiče KTV televizije, gledali smo i Tanjugu, ali bih želeo da našu priču okrenemo na ovaj alat koji se zove populizam. Znači, samo pojavljivanje političara, deklaracija, čini se da nema neki veliki uticaj na narod koji je na neki način ili otupeo, ili izgubio poverenje, ili otprilike čeka. A svi mi na neki način čekamo, a ne znamo šta više čekamo. Pa kako ti sagledavaš tvoja pojavljivanja, pojavljivanje drugih političara i normalno ovu, kako da kažem, ovu medijsku grozotu koji se čini kao prvi bedem napada ovog naroda koji se pojavio na ulici? Pa evo, još jednom hvala na pozivu, zadovoljstvo mi je da razgovaramo. Pa ovde ste postavili praktično i više pitanja. Populizam je, aj mogu i da kažem, politička tehnika za opstajanje u političkom životu. Posebno su to specijalizovali političari na Balkanu, a rekao bih da su lideri političari u Srbiji. Da nije tako, Srbija bi imala verovatno sasvim drugačije epiloge i rezultate u poslednjih 30 godina u odnosu na ovo što danas imamo. Nažalost je populizam jedan od tih alata kojim je ovde uspešno Srbija poražena i, ja bih rekao, slobodno društvo bačeno na kolena. Ispravno ste zaključili da je društvo, vi niste upotrebili taj izraz, ali ja ću upotrebiti. Mi smo otupelo društvo, društvo bez osjećaja, društvo bez razumevanja čak i svog ličnog interesa, a da ne govorimo o nesposobnosti društva da svoj lični interes artikuliše u, recimo, izbornom danu i ispravno u skladu sa svojim ličnim interesom zaokruži na izbornom listiću ono što bi bilo perspektivno za njega i njegovu porodicu. Tako da postavili ste zaista i ključna pitanja i par najbitnijih možda teza zašto smo mi ovde gde jesmo. Postavili ste još jedno pitanje medijske scene i prilika u Srbiji. Medijska scena je tragična. Mi apsolutno u poslednjih 10-15 godina nazadujemo u medijskoj sferi. Na takav način je raspodeljena ta medijska moć, da imamo sa jedne strane, ja ću potpuno otvoreno da govorim za vas danas,
S jedne strane imamo režimske medije koji su pokriveni nacionalnim frekvencijama, mislim pre svega na Pink, Informer i RTS. Imamo nebrojano tabloida koji su apsolutno pod kontrolom vlasti, kad pogledate sve njihove naslovne strane, kad pogledate udarne tekstove, tu se vidi da je praktično jedan isti rukopis iz jedne iste kancelarije ili redakcije dolazi mainstream poruka u sve tabloide. Tako da, to je što se tiče vlasti. Međutim, imamo možda i veći problem sa druge strane, to recimo bilo kom političaru, pa evo i meni, sigurno nije u interesu da ovako otvoreno saopštava, ali ja mislim da smo mi otprilike na korak od bezizlaza, pa ću to i reći, ne razmišljajući mnogo o svom ličnom interesu i da li će mene pozvati neki elektronski mediji iz United grupe u narednih mesec dana, 7 dana, ili me neće uopšte pozvati, zato što mislim da sada ovo što ću ja reći prevazilazi moj lični interes i mislim da je jako važno da shvatimo da i mediji sa te strane koji dominantno kreiraju opoziciono javno mnjenje, rade sa svojom nekom agendom. Ja neću da kažem da je to zla namera prema društvu, ali oni, rekao bih, da pre svega brinu o svom poslovnom interesu i kad pogledamo informativne redakcije, pre svega iz tih elektronskih medija, opozicionih, mi vidimo da oni pošto poto idu takođe pariraju ovoj grupaciji državnih medija na polarizaciji društva. Jer na toj polarizaciji oni jedino mogu da ostvare maksimalni broj korisnika za svoj SBB kanal i na toj polarizaciji diskvalifikujući drugu stranu. Šta god kaže ta druga strana, mi smo protiv. Tako da, kad bi Vučić izašao otprilike da kaže, evo mi sada večeras je ponoć, mi razgovaramo u ponoć, mrkli je mrak, otprilike sa ove druge strane ne bi bilo čudno da se pojavi neki gost i da kaže nije tačno da je ponoć, mi smo sad u sred bela dana i Vučić ne govori to istinito. Ja sam sad ovo malo karikirao, malo više, banalizovao sam, ali po mom dubokom uverenju to je jedan možda od najvećih uzroka zašto nema pluralizma političkog na ovoj strani gde kažemo da su nezavisni mediji koji kreiraju opoziciono javno mnjenje. Jer da ima tog političkog pluralizma na toj strani, mi bismo danas ipak imali za nijansu drugačiju političku scenu, imali bismo drugačiji parlament i ne bismo imali u parlamentu na takav način kreirane sve poslaničke grupe koje nemaju apsolutno hrabrosti niti bilo kakve namere da se bave politikom, nego su prihvatili taj narativ koji je pojednostavljen iz poslovnog ugla medija koji su ih stvorili i onda smo došli u začarani krug iz kog je jako teško izaći. Ne znam da li sam uspeo, makar u naznakama ili generalno, da postavim pravce nekog našeg dela, makar našeg razgovora. A ne, vrlo je važno. Ovo je u najkraćem ono što mislimo, te tri stvari koje ste vi izdvojili kao bitne koje treba komentarisati. Mediji su moj interes i ja pokušavam da stvorim novi mediji, ali ne mediji kao mediji, nego novi mediji. I ako smo danas došli u situaciju da je sve laž, da je sve samo obična prazna reč, da skrenem po tom nekom pitanju, ovde se stvorila, ja iz Amerike govorim, u identičnom problemu društvene evolucije da smo se zatekli po pitanju medija. Uspostavljen je novi termin koji se zove prestitutke. Znači, da čiji je to interes i ko u suštini, gde smo mi svi tu. I tu dosta, malo bi skrenuo da nabacimo čisto ovu priču, da sa više aspekta sagledamo, interesuje me kojem se Bogu ti klanjaš. Jer čini mi se da se svi danas klanjaju materijalnom Bogu i da svi u suštini traže kao nus proizvod da u suštini to treba da se na neki način materijalno validira. Da li je to crkva? Ne razumem do kraja da se materijalno validira bavljanje politikom, je li to pitanje? Kao i sve ostalo.
S čime god da se bavimo, mi se bavimo sa nus proizvodom. Mislim da danas i kreativne duše, i umetnici, i pesnici na kraju razmišljaju koliko će to na neki način da se monetizuje, za razliku od toga koliko će to da se uživa i validira i poštuje. Ne sporim ja da u krajnjem ishodu, ukoliko budem došao na neku poziciju da radim neki posao, očekujem da budem za to i plaćen. Ne mislim da, mislim da je i to, kako ste naveli, da je populizam najdominantnija neka karakteristika naše politike ovde u Srbiji. Populizam je i plata. Naš predsednik ima platu, ne znam, 1000, 1100, 200 evra, što je, složit ćete se, potpuno besmisleno. Da. Toliku platu imaju, nešto manju imaju ministri, i da ne nabrajam dalje. Pa radili bi oni džabe. Radili bi, ja mislim da bi oni, ako bi bilo potrebno, i platili svako po 1000-2000 evra samo da ostanu na tim pozicijama, ali onda se postavlja pitanje zašto im je to toliko interesantno, pošto znamo svi o čemu se tu radi, i mislim da možda čak i ne treba tu mnogo ulaziti u dublje u sve to, sve je jasno, ti ljudi žive od korupcije. Ja mislim da na nedeljnom nivou, ako bih uzeo da onako ovlaš saberem, a dosta sam upoznat sa prilikama i konkretnije, mislim da na nedeljnom nivou kroz koruptivne kanale ode u takve džepove tih ljudi na vlasti, samo iz Beograda, iz recimo dva ili tri beogradska sekretarijata, 4-5 možda miliona evra na nedeljnom nivou. A sad vi možete da zamislite na koliko se miliona evra ili dolara preliva u privatne džepove, ako smo mi praktično u Srbiji poslednjih 10 godina, a tu praksu je uveo delimično, ne na ovakav način i skoro kompletno kao što je sadašnja SNS vlast i Tadićeva vlast, kroz neke čuvene međudržavne sporazume, pa se onda potpiše neki međudržavni sporazum između Srbije i Kine, između Srbije i Amerike, između Srbije i Rusije, i zaobilaze se javne nabavke, zaobilaze se tenderi, i recimo u poslednjih 6-7 godina kompletna infrastruktura koja se radi u Srbiji se radi mimo tendera, mimo javnih nabavki, sa kineskim, ruskim kreditima uglavnom, i jedna velika investicija iz Amerike. Tako da možete zamislite kako izgledaju ti dogovori u četiri oka i kako izgledaju kasnije situacije koje se naplaćaju i plaćaju, ne, i onda dolazimo do toga da oni svi rade za platu od 1000-1100 evra, a na svakom pojavljivanju od konferencije za štampu ili kad obilaze tunele ili završne radove na tim autoputevima, na njima od sata do cipela do odela desetine hiljada evra možemo da očitamo površnim pogledom. Tako da ne moramo dalje ni da ulazimo, mislim da sam dosta toga već rekao šta mislim o tim stvarima. Ali vidi, da ti na konto jednog zadnjeg tvojeg gostovanja, gostovao si na Tanjugu, priča je bila o smrtnoj kazni. Ja na sve to kažem, kada bi video čoveka bez jezika, ja bi prestao da lažem. Kada bi video čoveka bez ruke, možda bi prestao da kradem. Kada bi video neke stvari, shvatio bi da su pravila promenjena. Mi govorimo o zločinu prema društvu, mi prema evoluciji, prema generacijama koji treba da dođu. A u suštini model i matrica je ista. Da imamo jedan kratak vek, da li je to 6 meseci ili do sledećih izbora, da mi u suštini treba da obezbedimo kako da kažem, taj sav rad i trud. Čini se, kao što vidimo, kroz sve te političke forme i to preletače i sve te neke konkretne stvari, da je čovek stavio cenu ono što je najstrašnije i na svoj obraz. Kaži mi momentalno tvom obrazu, u smislu da si imao jedno političko iskustvo i da si prolazio kroz, da kažemo, jednu eru sazrevanja te, da kažem, više partijskog društva i nešto što je preraslo samo u klanove, nešto što je preraslo u, neću da kažem, gengove ili bande, ali u suštini neko pozicioniranje koje daje, i sad ja ne govorim samo o Srbiji,
Hoću da kažem da je to nekako društvena evolucija globalna. Da mi vidimo sve te loše naše mane i da smo dobili ono što se kaže tako se biznis danas radi. Spominjao si te međudržavne i sve te stvari uvijene kroz advokatske fine reči, pa to izgleda lepo, a u suštini ti vidiš da je direktno interesna katastrofa po pitanju nijednog običnog čoveka. Izvolim. Pa i ovde ste otvorili par tema. Počet ću od ove poslednje. Ja neću da kažem čak ni da je glavna stvar korupcija zbog čega su se doneli međudržavni sporazumi, ali ona, kako je posle prvog tog međudržavnog sporazuma postalo mnogo lakše ugovarati te poslove, očigledno preuzela i taj dominantno razlog da se napravi više međudržavnih sporazuma sa više država i da se na taj način rade poslovi. Mislim da je pre svega kod recimo tih prvih međudržavnih sporazuma koji su napravljeni još pre 15 godina u vreme vlasti Demokratske stranke, pored tog koruptivnog dela, možda i bitniji u tom momentu bio deo nesposobnost političke elite da organizuje, da izmenadžuje po dubini posao i da se dođe na kvalitetan način do izvođača radova, da bi to bilo efikasnije i da bi to bilo jeftinije. I onda su našli shortcut, da tako kažemo, i preko međudržavnih sporazuma mnogo brže to ide, a onda usput su videli da im je to i lično mnogo isplativije i tu su onda svi zaboravili na javne nabavke kada se radi o infrastrukturi koja je uglavnom i najskuplja, autoputevi, železnica, ogromni projekti, mostovi i tako dalje, retko šta je urađeno u otvorenoj proceduri i u tenderskoj proceduri koja je validna recimo za zapadni svet gde nije moguće na takav način kao što je ovo u Srbiji doći do izvođača radova. Tako da nesposobnost, nespremnost političara da se upuste u uređenje i pravljenje sistema koji će da iznedri administraciju koja je sposobna da provede sve te procedure je jedan od velikih motiva bio da se naprave ti prvi međudržavni sporazumi koji su napravljeni. Vučić je i to doveo do savršenstva u odnosu na prethodnu vladu koju je vodio Boris Tadić i Mirko Cvetković. Šta je bilo pitanje ovo prethodno pre ovog, samo da vas zamolim da me... A mene interesuje, kako da kažem, taj jedan određen politički pristup obraza, gde u suštini... Aha, da. Na jednoj vatrometini si. Ljudi smatraju da si stao u red za nešto što već egzistira. Mi govorimo ovde da ne postoji smrtna kazna za izdaju prema svom narodu. Ako te narod delegira i ako je to dokazano i pokazano. Ovde govorimo o jednim advokatskim formama da je to sve tako upakovano, da to sve to deluje legitimno. Osim što ne postoji poreklo imovine ili imovina je sakrivena nekih političara, recimo ovde u Americi, za koje ja vrlo dobro znam, kroz opet neke offshore-ove i neke mogućnosti da mogu da sakriju, kako da kažeš, taj svoj minuli rad iz ranijih stvari. Da. Reći ću odmah da kažem na početku da ja lično nisam pristalica uvođenja smrtne kazne. Prvo, ne mislim da je, mislim da je to dobra ljudska tekovina, da je dobra tekovina u evoluciji ljudskih prava. Drugi razlog je zato što je Srbija potpisala sve konvencije koje obavezuju na putu ka Evropskoj uniji i mi i da hoćemo, obavezuje nas taj potpis, čak i kad bi postojala većina u društvu koja bi želela uvođenje smrtne kazne, mi to ne možemo da uvedemo ukoliko zaista želimo da idemo u Evropsku uniju. Predsednik Vučić je nedavno nakon ovih tragedija, moram da kažem populistički ponovo, pošto je to jedna od tema i ovog našeg razgovora, se obratio svojim starim radikalima, obratio se tom rigidnom delu društva i biračkom telu koje podržava takav narativ poslednjih 30 godina i ono što je najgore, otprilike i sve vreme tokom tih 30 godina, otprilike oko 2 miliona ljudi ne napušta taj stav. On se obratio njima onako skrušeno i
otkud sam promenio taj svoj nekada politički stav, on bi sada rado vratio smrtnu kaznu, ali evo, ne može i jako se kaje što je, ne znam, pre koliko godina on ipak pristao i prihvatio je da Srbija ukine smrtnu kaznu. To govori dovoljno o njemu i govori dovoljno o njegovoj beskrupuloznosti, jer on jako dobro zna i šta izgovara i jako dobro zna kakve su obaveze Srbije i trebalo bi jako dobro da zna šta je uzrok ovako surovog društva koje smo mi postali i zašto mi, tek kad se desi ovako nešto drastično kao što je bilo da je jedan dečak od 13 godina pobio svoje vršnjake i svoje drugove u školi, fantastično obučen, nepogrešivo gađao od 50 metaka, pogodio sa 45, pa on je bio spreman recimo za još malo treninga da bude u legiji stranaca sa 14-15 godina. On jako dobro zna i u kakvom je okruženju odrastao otac tog dečka, jako dobro zna i čime je bio fasciniran 90. godina taj čovek, jako dobro zna zašto je taj čovek imao čitav arsenal oružja, to jest mogao je da pretpostavi, ne mogu da kažem da jako dobro zna, nisam ja svedok takvih recimo stvari, ali postoje ozbiljne pretpostavke. Tako da nastavak tog vaspitanja deteta je bilo da ga je vodao po streljanama, vodao ga je po trening kampovima gde je trenirao praktično vojnu obuku. I mi smo onda došli do ovakvih stvari do kojih smo došli. Vučić i Branko Ružić su na toj konferenciji za štampu tog prvog dana okrivili zapadne vrednosti koje su nam došle i navodili su primere iz Amerike da se to jedino u Americi događa, evo sad je to došlo i u Srbiju. Ja nisam mogao, a da ne reagujem na to, jer Branko Ružić i Aleksandar Vučić kasnije koji ga je podržao, jako dobro znaju da Srbija nikada nije ni uvela zapadne vrednosti. I zapadne vrednosti još uvek u Srbiju nisu došle. Pre 20 godina Srbija je nakon 5. oktobra počela da uvodi zapadne okvire, da usvaja zapadne zakone, da usvaja zapadne konvencije, da usvaja zapadne procedure. Ali je sve to, sve vlade nakon atentata na premijera Đinđića su ispunjavale sadržajem koje je ogledalo Vojislava Šešelja, Vučića iz 90. godina, Dačića. To je naš najveći problem. Taj miks zapadnih okvira sa Šešeljevim vrednostima daje epiloge koje mi danas živimo. I mi zbog toga imamo danas drastičan pad podrške članstvu Srbije u Evropskoj uniji i imamo političare koji ne žele da se uhvate u koštac sa tim problemom. Nemamo političku opciju. Mi danas nemamo u parlamentu, nažalost, ni jednu poslaničku grupu, a minimum je 5 poslanika od 250. Mi nemamo jednu poslaničku grupu koja je spremna da kaže: ljudi, mi moramo pored usvojenih okvira i sadržaj da usvajamo sa zapada, ukoliko želimo da budemo kompatibilni sa tim svetom i ukoliko želimo da budemo kompatibilni sa zapadnim vrednostima koje nam ovde nasušno nedostaju. Pa zar to tako nije da, zbog populizma? Jeste zbog populizma i doći ću sada na kraju ovog odgovora na početak vašeg pitanja. Kad pogledam sebe, ja ne volim da pričam o sebi, ali 90 i preko 90% političara očigledno kada donosi odluku da li će i na koji način da se bavi politikom, pribegava tom nekom narativu u kome je moguće podilaziti građanima, podilaziti biračima, ne baviti se politikom koja će da otklanja zaista uzroke problema zbog kojih mi ovako živimo kako živimo, nego prihvataju taj narativ i praktično mi imamo od atentata na Đinđića, a Đinđić po mojoj dubokoj proceni je zbog toga i ubijen, zato što je on zaista hteo Srbiju u Evropskoj uniji i zaista je hteo da uvodi uz forme i zapadne i evropske vrednosti. I zbog toga je ubijen da bi se to sprečilo. Nakon toga sve vlade, Koštunica, Tadić, Dačić,
Vučić, evo sada treća, četvrta vlada koja nosi, svi samo su različiti pojavni oblici, svi vode sličnu ili gotovo istu politiku što se tiče generalnih pravaca Srbije, a to je da budemo na večnom putu ka Evropi, ali da tamo nikada ne stignemo. I tu onda dolazim do kraja ovog odgovora i to je prostor u kome i oni koji mogu za sebe da kažu da su proevropski, žele i traže podršku sa Šešeljevim sadržajem samo u light varijanti i nemaju nikakav problem. Šta je njihov motiv? Po mom sudu, velika većina zna da na takav način ne može da menja društvo, ne može da menja državu i ne može da nas odvede tamo gde proklamuju da hoće. Šta im je onda motiv zašto to rade? Ja lično nikada nisam na te stvari pristajao. Ja sam imao ponude i 2012. i 2016. od Srpske napredne stranke, ja lično sam imao, da napravim većinu sa njima naspram Demokratske stranke 2012. i 2016. Odbio sam oba puta. Da nisam odbio, nemojte da imate sumnje da bih bio makar visoki funkcioner u gradskoj upravi. Makar visoki funkcioner u gradskoj upravi, gde postoji u ovom sistemu koji je naknadno SNS usavršio u odnosu na prethodni sistem Demokratske stranke, neverovatna lukrativnost i neverovatne šanse za zaradama o kojima sam pričao u prethodnom odgovoru. Zaista me to nije nikad interesuo i ne volim da pričam o ovome na ovakav način. Evo, prvi put kod vas ovo govorim, nikada nigde to nisam izgovorio, a bavim se i praktično politikom od 2007. godine, praktično sam jedan od osnivača nekadašnje liberalno-demokratske partije i nikada nisam ovako govorio. Ali je, pošto ste me pitali, hoću da dam odgovor, neću da prećutim. Zbog toga sam ovo i rekao. Inače, ne želim da ulazim na takav način u politiku i takav način da se bavim politikom. Da, pa ne, nesvesno, ja lično tebe smatram jedni od retkih ljudi koji ulivaju nadu da postoje neke određene elitne strukture ljudi koji su momentalno zatvorene, ćute i možda nemaju ni svoju šansu, za razliku od tebe da si ti apsolutni borac, da se suočavaš sa svim pitanjima i da nemaš nikakav, kako da kažem, pepeo ili da li jeste ili nije, ja to ne mogu da zaključujem. Međutim, ljudi bi došli u situaciju da te pitaju da li bilo koji političar posle Slobodana Miloševića, jer ja ne volim puno ni da se vraćamo neke stvari koje su onda rešive ili za ljude koji nisu više ni živi, ali evo direktno da kažem, da li je lider LDP-a Čedomir Jovanović stekao neku finansijsku korist ili uticajem, da li je beneficirao za svoje, kako da kažem, delovanje i vrednovanje i samim tim urušio jednu liberalnu stranku koja vidimo da sada i po nekom trendu je povukla i druge stranke, da li je to Nova stranka, da li je to, ne znam nija, Demokratska stranka, da je dovela u situaciju da neki određeni ljudi svojim ponašanjem i svojim činjenjem i svojim pokazivanjem su doveli u sumnju ovoga, e, sad ćemo mi da dođemo na vlast, pa ćemo mi malo da drpamo. Jer deluje se da je to u suštini prvenstveni motiv vladavine u Srbiji, a ne društvene evolucije. Jel smatraš da su se ljudi okoristili? Slažem se ja da je to ovde dominantno uverenje da svi koji se bave politikom se samo bave, kako ste vi iskoristili izraz, da bi se drpalo. Ne mogu da se složim sa vama do kraja zato što znam i izuzetke kojima nije bio to motiva, jesu se bavili politikom i dan danas se bave, tako da ne bih generalizovao. Što se tiče LDP-a, LDP nije izuzetak ni u jednom smislu u odnosu na bilo koju drugu stranku, u ostalom svi smo mi deo istog društva i svi i svaka organizacija i najmanja organizacija boluje od istih socioloških bolesti kao što boluje i neka daleko veća organizacija. Tu podrazumevam i naravno potencijal za koruptivne radnje i potencijal za motiv bavljenjem politikom da bude isključivo taj, a da ne bude neka promena, ali pošto znam jako
mogu da kažem čak i detaljno prilike i u demokratskoj stranci, i u LDP-u u nekadašnjem, i u G17 koji su činili i u SPS-u, i SNS-u, i u radikalima, moram i tu da kažem da je u LDP-u ipak bilo prilično manje takvih ljudi i takvih namera nego što je bilo u ovim drugim strankama, što ne znači da je da tamo nije bilo apsolutno i poštenih ljudi i ljudi koji su zaista želeli promene i tako dalje, ali procentualno jeste ih bilo više u LDP-u. Ja sam svedok tog vremena i svedok sam tih događanja. Ako uzmemo da, recimo, sećate se verovatno onih čuvenih blanko ostavki koje su svi poslanici, svi odbornici morali da dostave šefu partije ili šefu lokalne organizacije pre nego što uđu u lokalni ili centralni parlament, pa on raspolaže njihovim ostavkama u skladu sa njegovim interesima. LDP, recimo, jedina partija koja to nije imala. Može neko da kaže, da komentariše na bilo koji način to, ali to jeste zaista davalo određenu slobodu i autonomiju i odbornicima i poslanicima LDP-a. Poslanici LDP-a u Skupštini su, nije bio redak slučaj da ne glasaju jednobrazno, što ne znači da nije dobro ili da je dobro kad se glasa jednoglasno. Neke od najbitnijih odluka za koje znam recimo da su Čedomiru Jovanoviću bile bitne kada je glasao po mom sudu pogrešno, ali ja nisam bio član parlamenta tada pa nisam mogao da glasam lično, ali recimo bilo je nekoliko poslanika koji nisu glasali onaj čuveni zakon o informisanju kojim je on spasio vladu Tadićevu kada je G17 odbio da glasa za taj zakon. Tako da nije bilo, u okviru LDP-a je bilo mnogo više demokratije nego u mnogim drugim strankama. To znam isto iz ličnog iskustva, mogu validno da svedočim u svim tim stvarima. Tako da meni je jako žao što je LDP, aj mogu da kažem, propao kao organizacija, ali nije propala ta LDP-ova politika. Ta LDP-ova politika u okviru koje je LDP nastao, a to je onaj politički prostor koje je napustila tadašnja demokratska stranka, još uvek je neispunjen. Žao mi je što LDP nije uspeo i žao mi je što je Čedomir kao predsednik stranke naravno i najodgovorniji i on je najveći krivac što je to LDP takav epilog doživeo. Ali sada mnogo možemo recimo da pričamo o tome, ali da nam ne ode cela emisija, normalno, nisam siguran normalno. Da bi dobro, to bilo interesantno. Mene lično interesuje i apsolutno me interesuje tvoje sagledavanja, vizije i pristup tebe kao političkog bića koje, eto da kažem, kroz LDP prošao i kroz pokret slobodnih građana koji je imao na neki način slične neke ideološke poglede da mi u suštini treba da budemo okrenuti ka zapadu i sad da dođemo do te neke forme da smo mi hteli ne hteli ta neka prokleta avlija da nekako teško da prelomimo sa te neke strane, ali ako uđemo u to demokratsko, mi imamo jedno, kao što smo rekli u samom početku, iskrivljeno i devijantno društvo koje, kako bi ja rekao, mi smo ipak narod koji je nepravedno tretiran, ali nikako nismo spoznali vrednosti pravde. Znači, trpili smo izdaju, ali nas nije naučilo važnosti i lojalnosti. Bili smo... A ko nas je nepravedno tretirao? U našoj emociji, ako mi dođemo u situaciju da se osetimo da smo nepravedno tretirani, to je, ne mogu ja da kažem kako se ti osjećaš, kako se ja osjećam. Ako uzmemo poentu bombardovanja, ako se uvodimo legitimiteta, ako se ulazimo svi tih nekih stvari, to je mene lično uvelo da se vratim moje zemlji i na neki način da sagledam zašto smo mi tako tretirani po pitanju raspada cele Jugoslavije. Ja sam neko koji dolazi iz Jugoslavije, koji se još uvek deklariše kao Jugosloven, ne zato što sam ideološki opredeljen svemu tome, nego zato što ja sam živeo tu taj život i taj svet i taj komunizam i sve ostalo. I nemam potrebu što da ga glorifikujem, ali sam svedok. Svedok sam nekih dešavanja koji su suštini dešavale. Prema tome,
osjećam se bolno. Neko bi rekao, trebali su da nas bombarduju još više. Dobili su šta? Šta je rezultat svega toga? Gde smo otišli kao narod koji je bio okrenut ka zapadu? Jer s moje strane, ja kad su počele te prozapadne, proevropske forme, ja sam rekao da svi ljudi koji su želeli tu Evropu, oni su već otišli u nju. Nama ne treba njihove vrednosti koliko nam treba njihove institucije, zapadne institucije koje funkcionišu, a mi ćemo ostati koloritet naroda, ako hoćeš, sojke, mojke, ovako, onako, džigi, bao. Ja ne prihvatam da jedem kučiće i mačiće kao istorijsku, kao istočnu neku kulturu. Mnoge stvari iz zapadne kulture isto nemam razloga da prihvatim. Ali nemam problem da živim u tom miljeu kao društveno biće koji prihvata bolove nekih ljudi. Znači, moja empatija prema desničarskim formama u Srbiji, ja moram da ih prihvatim jer one egzistiraju. Ja ih nisam kreirao, ja se ne deklarišem kao on, ali su oni apsolutni prisutni. Ili ćeš ti da se uvučeš u njihovu kožu, đavolju, i da razumeš njihove poglede, ne bi li se opet okrenuli ka nekim boljim stvarima, ili ćemo dobiti ovu situaciju populizma, gde faktički svi pljujemo nešto što je dobro na konto nečega što je loše. I došli smo u situaciju samo, da imaš proevropske političare koji su sada jeli prodesničarski političari. Da. Populizam. Pa, dosta tema smo sad otvorili kroz ovo pitanje. Ako ne žuriš, možemo i da ih rešimo. Ne žurim, možemo da pričamo. Ja volim o svemu tome da razgovaram. Od pokreta slobodnih građana pa nada. Pokret slobodnih građana je, to je bio početak pitanja, je još jedan izraz i pokušaj tog dela društva da artikuliše svoje potrebe. Nažalost, pokret slobodnih građana je prilično bio nesposoban da artikuliše podršku koja je bila jasna i nedvosmislena, i meni je bilo to na početku jako čudno, ali kasnije kako su se stvari izdešavale, iskristalisalo mi se da drugačije nije moglo ni da bude. Ali evo još jedan prilog preko pokreta slobodnih građana da pokaže mi kakav je bio, ajde kažem, u suštini i taj LDP. 2017. godine kad su bili ti izbori, Saša Janković kad se kandidovao, ja sam bio član predsedništva LDP-a. LDP nije imao svog kandidata na tim izborima i razmatrale su se različite opcije na predsedništvu i na glavnom odboru koga će podržati LDP od kandidata i tako dalje. I moja je bila ideja da to bude Saša Janković, jer onaj apel 100, ako se sećate, ličnosti javnih koje su praktično iznedrile i napravile Sašu Jankovića i u javnosti ga prikazali kao pravu alternativu radikalskoj politici i Vučiću, to je to bilo. Mi u tom momentu nismo imali ništa bolje. LDP i ČEDA većinom su to preglasali i imali su nameru i želju da podrže Nenada Čanka. Ni to čak nisu, oklevali su neko vreme, sad sam i zaboravio da li ga je kasnije podržao ČEDA direktno ili ne. Uglavnom, ja sam bio nestrpljiv, ja sam predvodio jedan od najboljih odbora i najbolje organizovanih opštinskih odbora u to doba u okviru LDP-a. Mi smo na našem odboru doneli odluku, s obzirom da LDP nema svog kandidata, mi smo razmatrali i doneli odluku da ćemo mi podržati autonomno kao zvezdarski odbor Sašu Jankovića. Mi smo to uradili, mi smo to aktivno učestvovali u kampanji. Ja sam tada upoznao te ljude, neke sam i znao iz apela 100, ali sam tada upoznao i Sašu Jankovića i njegove neke bliže saradnike. Mi smo to uradili, iako nije bilo slaganja unutar LDP-a tadašnjeg, mimo volje većine, ali bez ikakvih kasnijih posledica. Nastavili smo da radimo i funkcionišemo u okviru stranke, bez obzira što se to nije dopadalo apsolutno predsedniku tadašnjem i današnjem Čedomiru Jovanoviću, nije bilo tu onakvih sankcija kako je uobičajeno u svim nekim drugim partijama. A sad mogu da se vratim na tu propuštenu šansu Saše Jankovića.
sad sa ove distance mogu otvoreno da kažem da on čovek nije apsolutno bio ni spreman za tu ulogu koju je sticajem okolnosti dobio. On je dobio fantastičnu šansu sa nekih 600.000 glasova i na nivou Srbije i, ako se dobro sećam, 225.000 glasova samo u Beogradu. To je fantastičan rezultat iz dva razloga. Prvo, taj rezultat je napravljen u aprilu 2017. a mi smo već u januaru ili u februaru imali gradske izbore, što znači za manje od godinu dana. Sa tim potencijalom od 225.000 glasova u Beogradu koje je dobio kao predsjednički kandidat, on nije uradio apsolutno ništa. On je dozvolio da se to tako raspe, on je dozvolio svojom, ajde kažem, oklevanjem, strahom, izostankom političkog talenta, izostankom pravih savjetnika kojima može da veruje kad mu nešto kažu da uradi, pa da im povere da to zaista donese takvu odluku i meru. Sve se to rasulo i prosulo i na taj način je prokockana i ta šansa. Zbog te šanse koju smo prokockali, taj deo društva još uvek je neaktivan i još uvek ne vidi ni jednu osobu, ni jednu političku organizaciju kojoj može da poveruje i kojoj može da da glas i da svoje okruženje animira i da poveruje u mogućnost promene u tom pravcu. Samo te pitam, samo sekund jedan da budemo u toku sve te priče. Je li iskreno i fair da kažemo da evropske države, zemlje, uključujući Ameriku, nisu podržale Sašu Jankovića kako bi mogli da podrže, kako bi mogao taj pokret i da zaživi, ako hoćemo, čak i na monetarnom faktoru. Znamo vrlo dobro da taj inostrani faktor utiče i bira u suštini diktiranje same atmosfere u našoj zemlji. Znači, oni su se odlučili da u suštini se drže radikalne forme radi rešavanja njihovih interesa nego nekih ljudi koji apsolutno podržavaju zapadne vrednosti. Ovde u Srbiji je to zaista uzeto kao aksiom. Ukoliko te ne podrži neko sa zapada, ti ne možeš da pobediš na izborima. Ja se sa tim apsolutno ne slažem. Nije tačno ni da je Vučića neko podržao i Tomislava Nikolića i da su onda tadašnji radikali bili oduševljeni podrškom Mekalistera ili Angele Merkel. A su ih podržali tajkuni? Nikolića i Vučića. Tajkuni jesu. Tajkuni jesu. Tada jesu. Oni su podržavali, oni su splitovali tu svoju podršku. Podržavali su i vlasti i buduću vlast i opoziciju. Ne znam kako da vam kažem, ja njima ne zameram, oni ljudi imaju svoje biznis agende i u skladu sa tim donose odluke. Oni su svesni u kakvom društvu i u kakvom poslovnom ambijentu rade i u skladu sa tim se i ponašaju. Oni jesu delimično odgovorni i reći ću i krivi što pristaju na taj ambijent i zašto ne zahtevaju, ako već plaćaju i podržavaju političare i na vlasti i opoziciji, zašto ne plaćaju to da bi se išlo u neku tržišnu ekonomiju, da bi se išlo u pravcu razvoja, modernizacije, onako kako se to dešava i na zapadu, ne dešava se na istoku, bar da znamo. Tu imaju veliku krivicu i veliku odgovornost, ali tu bih se zaustavio, mislim da je mnogo manja odgovornost i krivica na njima nego na političarima. Tako da, kad kažete da je izostala ta podrška Saše Jankoviću, ja se delimično slažem sa tim. Oni su dolazili, ja sam bio... Ja mislim da je to bio zadnji crno-beli trenutak. Imao si ovo, imao si ono. Ti sad imaš čolbastiju da više ne znaš koja je partija de. Ali kako da vam kažem, ali šta da podrže? Zorane, ali šta je trebalo recimo da podrže 2017. i 2018. godine? Koja je to bila politička poruka Saše Jankovića, kog sam ja podržavao, radio kampanju za njega? Ne. Ja mnogo toga imam da mu zamerim. Ja mnogo toga imam da mu zamerim. Bio sam 6-7 meseci jedan od njegovih bližih saradnika. Razgovarali smo puno puta i reći ću vam šta sam mu ja predložio negde u septembru, oktobru 2017. Znači, sa kojom je on na kraju porukom izašao nakon izbora na kojima je osvojio 600.000 glasova, rekao sam 16% u Srbiji, izašao je
sa bledom političkom porukom koju niko nije zapamtio, evo čak ni ja, ne sećam se šta je rekao posle tih izbora. Nešto je rekao u smislu, evo, probudila se nada, mi ćemo ne znam šta da uradimo. Nije bilo ni jedne političke poruke da kaže, ja Srbiju vidim za 5 godina tu, za 10 godina tu, u tom smislu moramo da uradimo to, prioritet je sledeći ovo, ništa od toga nije bilo. E sad se vraćam na to, to je jedan od razloga što nije izostala dodatna i naknadna podrška. Nije tačno da je Saša Janković bio bez podrške. Viđao se redovno sa svim ambasadorima. Da. Organizovali smo i mi u Pokretu slobodnih građana okrugle stolove na kojima smo ih redovno izveštavali o nekim namerama i tako dalje. Ali ovaj, da nema te podrške, zar mislite da bi oni došli kod nas? Pa nije stvar u tome, nego da ja govorim o parama, konkretno parama. Ako ti sada, Zorane, ja tebi dajem moju podršku, imaju radom, trudom i želim da se edukujemo tebe sa tvojim vrlo jednim lepim, pristojnim, umerenim, ne znam više ni kako si normalan, razumevanjem cele situacije iz čistog razloga, zato što ne vidim razloga zašto ne bi bilo tamo kao što je ovde ili kao što je tamo, a generalno se svodi da je ili vazduh koji dišemo ili su ljudi. Ljudi kada odu po celom svetu, oni se na neki način asimiluju. Ali kada smo svi zajedno, taj pošast da ne možemo da se složimo zajedno stoji iznad glave. I sad moja cela konkretna želja tebi da pomognem. Biće ili monetarna, ili medijska, ili glasovna. Ja ne mogu drugačije da pomognem nekome ko želi da se bavi kako da kažem, jedinstvenim dobrom za sve u državi koja je apsolutno, pa mislim, ne toliko podeljena koliko je otišla u ekstreme. Čak mi nemamo... Evo, reći ću, ja sad ne mogu ni da svedočim o tome i ne mogu ništa da kažem, jer finansirati bilo koju političku opciju iz inostranstva u Srbiji je zabranjeno. Zabranjeno je i da se primaju takve donacije, što ne znači da ne postoje, ja ne znam. Pa slabo je Velja Ilić prošao sa tim koferima iz Budimpešte, a načine i forme... Slabo je prošao, tako je. Kažu, da vam kažem, svedočili su Velja Ilić i još neki drugi su svedočili da su iz Budimpešte donosili u džakovima novac 2000. i nakon bombardovanja, da bi se ovde finansirala opozicija. Da. Mislim da su se vremena nakon toga promenila. Zapad je tada nedvosmisleno... Na prefinjeniji način. Pa, da li je na prefinjeniji ili je... Pa je, šta fali način, ovom načinu, šta fali načinu da svet okriće leđa na pranje para na Beogradu na vodu i trgovinu oružja jedne državnog aparata i da kažu to je sve okej. Okay. I da dolaze Slažim i da se slikaju sa tim ljudima. Da vam kažem, Beograd je epohalna pljačka i Beograd na vodi je prosto neverovatan projekat. Ne znam biće na History Channel. Biće na History Channel. Ne znam šta bih... Možete da zamislite bilo koju državu na svetu da se hvali 10 godina kako radi biznis u stanogradnji, prodaje stanove, a nikada niko nije pitao nikog na vlasti. Ja pitao u gradskoj skupštini nekoliko puta tadašnjeg i gradonačelnika i zamenika Gorana Vesića, izvinite, hvalite se projektom Beograd na vodi kako država to radi, a ko zarađuje novac? Dajte neki finansijski izveštaj, dajte završni račun za prošlu godinu da vidimo koliko je novca otišlo u budžet Srbije, shodno tome koliko je država Srbija akcionar u toj zajedničkoj firmi sa Arapima. Nikada niko ta pitanja nije postavljao. Jeste primetili da niko ni od ostale opozicije to ne pita? Ne. Da li postoji bilo gde na svetu da se država bavi na takav način biznisom? Druga stvar, država Srbija je to izglasala kao projekat od nacionalnog značaja, suspendovala sve zakone, doneli su jednu maketu iz Dubaja, odakle su je već doneli, postavili na jedan veliki sto, i došao je Vučić, došao je ta Siniša Mali kao gradonačelnik i rekli stručnjacima iz urbanističkog zavoda, vidite ove zgrade, vidite ovu maketu, ovo hoćemo da bude preslikano u Savskom amfiteatru u Beogradu na vodi. I onda su ovi ljudi iz urbanističkog zavoda napravili takav kompromis sa svojom strukom, gde su uzeli gotovu maketu i onda upodobili regulacioni plan gotovoj maketi. To nikada niko nije radio da ja znam.
Logika kaže, prvo se donese regulacioni plan gde ljudi, stručni, urbanisti, ljudi iz saobraćaja, infrastrukture i svega ostalog, sagledaju neku teritoriju, donesu plan, pa na osnovu toga se pojavljuju investitori koji imaju interesa u skladu sa tim planom da rade i zidaju. Ovde je bilo potpuno naopako. Tako da, mislim da sam dovoljno rekao... Zorane, ime moje, projektu. Ja bi im oprostio da se to desilo na onoj poziciji od Miša Beka i Miškovića u Luci Beograda. Ovako, ovaj čir na bulji koji su postavili pored onog grada koji je uružio sve što je mogla ta metropola da pruži i da da, unakazila je i postavila je jedan veliki šilerovski projekat koji mene, kako da kažem, koji sam stvarno u ime humanosti govorim o povratku i smrtne kazne i ovaj, kako se zove, te jedne, kako da kažeš, agresivnosti na tu bahatost. Jer ja mislim protiv šupka, šupak treba da se bori. Ovde u ovoj situaciji, gde sa ti tvojom pristojnošću i kao i drugi ljudi koji činjenično, evo sad počeli su da se bude, bila je odlična i ta tribina u medijskom centru i novinara i sociologa i svi tih nekih stvari, je poražavajuće da će naš Gavrilo da princip bude jedno dete s inicijalima KK, da je to okidač jednog ideološkog pomeranja i guranja, da mi na osnovu te prelivene čaše suze, tog očaja koji mi živimo sad već koliko 30-40 godina, dolazimo konačno da iznedrimo ljude koje, kao što si ti, pristojan, zadržavaš svoju jednu određenu ideologiju i da ostavimo druge pristojne ljude sa drugim ideologijama i sagledavanjima da vode tu svoju, da kažeš, dijalošku formu društvene evolucije. To je na neki način meni konkretan interes. Ali ako nema konsekvenca... Šta vam je interes? Šta vam je interes? Da bude sa suprotne strane neko ko je, rekli ste, sociolog iz medija centra. Da. I ja bih dodao, ako mislite na sociologa koji je bio gost kod Olje Bećković pre par dana. Jovo Bakića, da. Na Jovu Bakića. Da. Ja mislim da je to jako loše što on radi. Možda neminovno. Mislim da su njegove... Mislim da su njegove poruke loše. Na takav način ne može ništa da se... Nemamo efekat. Druga stvar, ako bismo uzeli da zaista sad neko se organizuje sa ove strane pa da počne da primenjuje to što on nudi, da li mislite da druga strana ne bi mogla da se organizuje mnogo bolje i da ih ima mnogo više? Kakav bismo tek situaciju... tu poraz i epilog doživjeli? Da vidimo ko bi onda koga jurio. Jako je zgodno i fino kad Jovo Bakić sa Utiska nedelje već nekoliko puta preti kako će on da juri, kako bi on rado jurio i kako će to da bude krajnji epilog u odnosu na ovu vlast. Ja mislim da nama to ne treba. Gledajte, moje mišljenje, kako god to neko shvatao, da je Vučić danas, a posebno onaj Vučić iz 2012. napredovo u odnosu na onog Vučića iz 90-ih godina kada je sa Šešeljem išao iznad Sarajeva, nije sa puškom, kako kaže, nego je išao sa stativom da snima Šešeljeve izjave iznad Sarajeva, pa nema ko da ga pita, jer oni to čak preokrene u svoju korist u ovoj našoj otupeloj stvarnosti. Nema ko da ga pita, pa u redu je, tačno je, možda je tačno, nisi nosio pušku, zašto te optužuju ovi iz Sarajeva, ali si bio iznad Sarajeva više puta, uzimao si Šešeljeve izjave, bio si kao generalni sekretar Srpske radikalne stranke koja je politički pokrovitelj tih zločina. Šta si radio tamo tada? Nemoj da mi objašnjavaš kako nisi nosio pušku. Nekada i reč koju si izgovarao je mnogo ubitačnija od metka jednog koji bi izašao iz te puške da si je nosio. Bolje da nisi daleko, govorio. Daleko je doguro čovek koji nosio gajbice piva. Hoću da kažem jednu stvar. O tome se gora radi, stvar. Nema ko da ga pita. Ne, pa. Ali hoću da kažem da smo mi smo morali da iskoristimo tu, ajde da nazovemo, makar iz praktičnih razloga kojih god da je on uzeo da se promeni delom, da prihvati makar te evropske okvire.
On i Tomislav Nikolić su prihvatili sporazum o stabilizaciji i pridruživanju s Evropskom unijom 2008. i tog dana i tih dana se raspala radikalna stranka i napravljen je SNS. To je podsticao i Tadić i sa svojom administracijom i oni su operativno to sproveli. E, ako su to već uradili, onda je taj deo društva, ta politička logika Borisa Tadića, morala i 2012. da iskoristi tu promenu koju je doprinela u odnosu na Srpsku radikalnu stranku, pa da zahteva mnogo više od Vučića i Nikolića. Da se konačno prizna da njih dvojica, pored toga što su prihvatili evropski okvir, odu korak dalje i da priznaju da je njihova politika poražena. Da kažu, drugovi, vi koji ste opkoljavali Sarajevo, nosili stative, uzimali Šešelju izjave oko Sarajeva, išli u Vukovar sa njim takođe sa tim izjavama, išli ste oko Srebrenice, da vi lepo priznate da je vaša politika poražena, politika krvi i tla je doživjela poraz, nema velike Srbije, vi ste sada prihvatili politiku kojom smo mi pobedili i sklonili Miloševića sa vlasti. To nije uradila Demokratska stranka, to nije društvo zahtevalo u Srbiji od njih kad su počeli da se menjaju, da se promene do kraja. Jer bez tog priznanja, tog poraza, te politike, mi nećemo moći dalje mnogo ovako da doguramo. Možemo na tehničkom nivou da napredujemo, može dosta ljudi da koristi iPhone ili Android, tamo Samsung telefone ili kompjutere, možemo da koristimo aplikacije, ali u mentalnom smislu, u nekom kulturnom obrascu u kom živimo, ne možemo da napredujemo. To se pokazalo, nego nazadujemo. Mi u ovom momentu kad pogledamo na koji način je srpsko društvo okrenuto crkvi, veri, pa mi nazadujemo. Pa ljudi, mi nazadujemo. Pogledajte izjave patrijarha unazad nekoliko dana, unazad mesec, dva dana oko rodno-senzitivnog zakona. Kako se on ponaša. On širi nasilje. I za to je kriv Boris Tadić ili Zapad ili Šešelj i Vučić? Ko je kriv za to? Za to je najmanje Zapad kriv, ako mene pitate. Dobar deo krivice nosi i Zoran Đinđić, o kome ja imam najbolje mišljenje u odnosu na sve političare. Ja imam 53 godine, detaljno pratim politiku od 90. godine, svojih 20 godina, i to je jedini period u mom životu kada sam ja podržavao vladu države u kojoj živim. Znači, ta Đinđićeva vlada 2001. 2002. do tragičnog atentata. On je napravio takođe tu jednu od sistemskih grešaka kada je mislio da će tom kalkulacijom da pridobije podršku Srpske pravoslavne crkve za sprovođenje evropske agende ako im dozvoli ulazak veronauke u škole i ako dozvoli manifestaciju verskih obreda po školama. I tu je napravio, po mom sudu, ozbiljnu kardinalnu grešku. Između ostalog, mi i danas živimo te epiloge i te greške. Da si ti na njegovom mestu ili da si u situaciji da to popraviš, ti bi faktički šta? Zabranio to isto? Danas kada bih bio u situaciji da odlučujem, apsolutno bih zabranio veronauku, apsolutno bih zabranio da se na ovakav način dan škole Sveti Sava proslavlja kako se proslavlja, uz kandilo, sečenje i rezanje slavskog kolača, uz diskvalifikaciju svih drugih koji nisu pravoslavne vere. Oni nisu ni svesni ljudi da je Srbija multikonfesionalno društvo i da u okviru svih škola postoje i učenici nekih drugih veroispovesti. Dobro. I onda, po mom sudu, u 21. veku sa konceptom države ka građanskom društvu multikulturalnom, nedopustivi su te vrste obredi u državnim institucijama. Mi smo sve izvrnuli ruglu. Svaka opština, mesna zajednica, fudbalski klubovi, svi imaju svoje slave. Razumete? Ja jednom sam iskarikirao, bio sam gost u jednoj od osnovnih škola na jednoj proslavi dana škole i bio sam prilično uvažen. Poznavao sam direktorku, dosta nastavnika, profesora. Ta proslava je bila, iz mog ugla gledanja, neprihvatljiva, da ne kažem skandalozna. Tu su pesmice i priredba pripremljena sa Svetim Savom kao nekim ko je raskrstio s Turcima, nikada više turska noga ovde neće i tako dalje. Čak nisu mogli ni Svetog Savu da prikažu na malo drugačiji način. Pre toga, naravno, je bio
rezanje kolača, kandila i tako dalje. I pita me direktorka nakon toga kako mi se sve dopalo. Ja sam rekao, pa da vam kažem, sve u redu, ali ja sam se nekako jako loše osjećao. Zašto? Rekao, pa ne znam, evo vi možda ne znate, ali ja sam musliman. I onda kada ovakvu priredbi prisustvujem, meni to budi neku zebnju i ne osjećam se dobro. Ona je bila zgranuta i zgrožena. Ne znam da me razumete. Ja sam njoj posle 5 minuta rekao, ne, nisam. Ali svejedno, zamisli ovde od 100 ljudi koje je bilo, možda neko jeste. Dobro, kako Zorane, su a ti ljudi osjećali? Koji ti slavu slaviš? Ja ne slavim slavu, recimo moji roditelji slave. Ja odim a dobro, ne, to je u redu. Ali šta slaviš? Sveti Nikola, a vidite, meni je Sveti Nikola, ali kod nas u porodici i baba i deda sa jedne i sa druge strane su isto slavili, sticam okolnosti, istu slavu Svetog Nikolu. Ja sam kao dete odlazio na te slave, još 80. Ja se sećam tih slava kao svečanih i lepih činova, zaista, ne mogu da kažem. Voleo sam i voleo sam kad me povedu oni kod nekih drugih rođaka da se družim sa tom decom. Ali nikada mi ni babe, ni moji roditelji, ni baba i deda nisu na ovakav način kako se danas opisuje šta znači i koji je značaj slave, prikazivali to ni kao detetu 80. godina, ni 70. kako se to danas radi. To je, kad vratim sada sa ove distance to vreme, mogu slobodno da kažem da je to bio jedan onako sociološki vrhunski događaj u okviru kog su se ljudi više mnogo družili, a mnogo manje posvećivali pažnje crkvenim procedurama i crkvenim porukama. Ali mi ne živimo u tom vremenu. Koje ovo danas, digitalna buka... Koje danas dobijamo na slavama. Slušaj, ovaj tektonski promjena, ova revolucija i evolucija svega što se desilo, ne možemo, nije fair na neki način da sada merimo to vreme i ovo vreme i moramo da prihvatimo vreme u kojem živimo, a to je vreme u koje je tragedija se desila na konto jednog malog deteta koji nije znalo da se nosi sa svojim unutrašnjim sukobima ili suočavanjima i ne da želim da ih branim, nego hoću da kažem da svi smo mi prolazili kroz te, nazovi ga, hormonske traume, adolescentne forme. U tom dobu smo se mi nosili tako. Danas se nosimo ovako. U ovoj pređašnjem odgovoru si objasnio šta to znači građanski i više nacionalno i više religiozno i kako god da hoćemo svih ti koncepti, da bi to na neki način zaokružilo građanski. E sad se vraćamo na taj jedan demokratski faktor pre nego što smo mi uspostavili, ajde kažemo, ovaj naš forum, čiji si ti na neki način nosilac te vrste dijaloga i promene, da kažemo, društvene svesti. U demokratskom formatu, ako ćemo ga se držati, ti si na jakom visokom zidu. Teško da ćeš se popeti, jer taj zid sačinjava jedan populizam koji je stavio narod protiv tvojih nekih, kako da kažem, misli i sagledavanja. Ako bi mogao tu da mi daš proporciju, disproporciju, ajde, ako hoćeš da se držiš levičarstva, desničarstva ili jednog ili drugog koncepta, mislim da si ti u jednoj jako velikoj manjini momentalno, jer i ljudi koji su imali iste poglede kao i ti, rekli su, ako ne možeš da ih pobediš, ti im se priključi. To smo videli kroz radikalnu Srpsku naprednu stranku, videli smo kroz Demokratsku stranku, videli smo kroz sve neke forme ljudi koji su bili okej u nekom smislu, ali su rekli, moramo da se vratimo 10 vekova nazad da bi ponovo pošli ka tim nekim određenim vrednostima. Kako ti sagledavaš ovaj tvoj sad sukob sa Vukom Jeremićem, koga si direktno prozvao da treba da bude etiketiran kao neko ko je anti-evropski, protiv tih nekih stvari, gde ja, recimo, kada sam u svojoj nekoj formi sebe deklarisao, ja sam rekao, pa verovatno ima mnogo đubreta u Evropi, naspram koliko ima mnogo još više dobrih institucija i
te forme kako u suštini država treba da izgleda. Nikome neću nametati, ne znam ni ja šta sada, zašto se ovi plaše. Ovi se plaše gej, transgendera, plaše se, ne znam ni ja više čega se plaše. Da će da im oduzmu slavu, da će im oduzmu ćirilicu, da će da oduzmu ne znam ni ja šta je to. Ali faktor je da taj procenat ljudi je, ja ne znam da li ti to pratiš, meni je to nametnuto od tih studija, da je to nekih 80%. Jel ti imaš taj osjećaj? Da, da, jeste. Nije to, uopšte nije sporan taj podatak koji ste izneli, ali je, mislim da je dobro pitanje ovo što ste rekli i pročitali ste, znači, moj tekst u kome sam napisao. Da ja te pratim i podržavam. Da. Ali hvala. Direktno napadam i osuđujem za neke stvari. Jer ti govoriš o Tadiću koji je napravio pogrešne političke korake. Ja tebe pitam da li ti praviš svoje sada političke korake u svojoj nemogućnosti da dođeš i da dobiješ šansu da promeniš društvo. Odnosno da im daš ponudu i želju zašto bi oni trebali da se menjaju. Pa moram ponovo da se vratim malo na medijsku scenu u Srbiji. Pre svega sam napisao taj tekst o Vuku Jeremiću iz nedostatka profesionalnih medija u Srbiji, da malo raščlane i da na drugačiji način postave kriterijume odnos opozicije vlasti, da malo na drugačiji način komentarišu i zahtevaju od svojih gostiju političke stavove i političke debate. Jer ako mi imamo na ovakav način, kako sam u nekom od prethodnih odgovora opisao, pojednostavljivanje, s jedne strane Vučić, sa druge strane svi koji su protiv Vučića, kakav rezultat možemo da dobijemo ako, recimo, ono što se forsira sa te strane medija, iz tih informativnih redakcija, sa politativom, jedna lista protiv Vučića. Sa jednom listom nema politike. Politika je kastrirana, apsolutno ispražnjen sadržaj politički te liste i jedino čime može da se ide je Ua Vučić, a iza tog Ua Vučić je jedino prazno obećanje, mi ćemo biti bolji Vučić od Vučića. Zbog toga insistiram na politikama i u to, okviru tog insistiranja non stop se švercuje Vuk Jeremić. Boško Obradović je jasan. On čovek kaže ja sam protiv evrointegracije, ja sam za savez sa Rusijom i Belorusijom. Je li tako? Da. Jasni su zavetnici. Jasni su ovi iz Nova demokratska Srbija u okviru svog programa uvela na poslednjoj skupštini i cilj Velika Srbija. Ti ljudi su jasni i oni su u odnosu na birače fair i pošteni. Vuk Jeremić i Narodna stranka, oni vole da prećute kad ih neko svrsta u grupaciju proevropskih stranaka, a vode izrazito antievropsku politiku, vode ultranacionalističku politiku. Kad se pomene Bosna i Hercegovina, problemi koje ima ta, problemi kad se pomenu te države, politika koja generiše te probleme još uvek iz Srbije, a izvođač radova je Republika Srpska i Milorad Dodik. Kad se pomenu problemi u Crnoj Gori, ponovo dolazimo do Srbije kao generatora krize u Crnoj Gori. Kad se pomene Kosovo, nego poslednji plan koji nam je došao sa zapada, da mora da se prihvati realnost na Kosovu, koja se desila 99. godine nakon potpisa kapitulacije u Kumanovu. Vuk Jeremić je daleko radikalniji bio u skupštinskoj debati sa svojim inicijativama od bilo koga. Zamislite da smo imali onog ludog Vučića iz 90. godine, da kažem tako slobodnije, kad je onakvu politiku vodio, pa Vuk Jeremić bi kucao na otvorena vrata. Da se pošalje pismo u ime Srbije predsedniku Kine i predsedniku Rusije, da ukoliko ikada bude došla inicijativa na Savet bezbednosti da se Kosovo primi u Jedine nacije, na našu zamolnicu da oni ulože veto. Pa Vuk Jeremić je jedan bio od perjanica da se usvaja ustav sa fikcijom u preambuli i fikcijom u predsedničkoj zakletvi. Vuk Jeremić konstantno podržava Milorada Dodika. Vuk Jeremić konstantno podržava rusku agresiju na Ukrajinu. Vuk Jeremić nam objašnjava čak i kada Dodik pokloni ukradenu ikonu
Sergeju Lavrovu pre godinu i po dana, ako se sećate, da. Pita ga iz nehata novinarka na N1 da to prokomentariše, taj skandal. Znate šta je rekao? Rekao je, vidite, to jeste skandal, ali naš nacionalni interes je da sačuvamo Dodika i da što pre relativizujemo tu temu, jer je to nasušna potreba. A onda ga ona pita, pa što to tako ne kažete mnogo otvorenije nego sada, kao sada što kažete, pa ne mogu da kažem zato što bih onda ličio na Ivicu Dačića. To je bio njegov odgovor. Citiram ga, Zorane. Da. Citiram ga. I ako mi imamo njega koji se švercuje u tim emisijama, emisijama na N1 i Novo S, kao nekakav proevropski političar, zato što ga oni tako oslove, a on prećuti da nije, a donosi inicijative i politiku sasvim suprotno tome, e onda je morao neko da se nađe, a to sam bio ja, koji će možda na grub način, ali sam rekao da se očekuje od nezavisnih medija, proevropskih političara i ostalih ljudi koji se zalažu za evropske integracije, da napokon i konačno označe Vuka Jeremića kao antievropskog političara. Sad, da li je to... Pa pitanje za tebe, da li si mu pomogao? Da li si mu pomogao ili neki si mu odmogao? Neki su mi zamerili da se to da nije u redu, da posipam katranom i perjem, pa makar i Vuka Jeremić iz mog ugla. Ja ne mislim da je to katran i perje, ja mislim da je to razvejavanje perja koje je oko njega da bi ljudi znali zašta glasaju. I u ostalom, zar nam je potrebna još jedna vlada sa Vukom Jeremićem u njoj, koji će navodno da vodi Srbiju ka evropskim integracijama? Nema od te vlade ništa, kako da vam kažem. Nemoguće je da bude Vuk Jeremić deo vlade, bilo koje, a da ta vlada ide u Evropsku uniju. On sa svojom politikom, svojim političkim inicijativima, svojim prioritetima, to nikada neće dozvoliti. I ja mislim da iz ovih tragedija, ove proteste koje imamo, to su kolone povorke. To su kolone povorke, tihe, tužne, tu su ljudi zabrinuti za svoju bezbednost, tu su ljudi u očaju, ne samo zbog ovih tragedija koje se desile, nego zbog svoje besperspektivnosti. Zabrinuti su za svoju decu. Ja kad pogledam, naravno da sam bio u tim protestima, tu su ljudi, dominiraju ljudi između 40 i 50, 55 godina. To su ljudi koji imaju decu od 15-ak do 20-25 godina. To su ljudi koje je ova tragedija udarila, onako kako da su udarili u zid glavom, pa su se rasvestili, a u gde mi ovo živimo? U kakvom kulturnom obrascu odrastaju moja deca? I moraju i ti roditelji da prihvate veliki deo odgovornosti za odnos sa svojom decom. Kakve im poruke šalju? Hoću da kažem da sam zbog toga to uradio i zbog toga napisao, jer mi ako zamagljujemo stvari, mi nećemo doći ni do čega. Bolje je da postoji zaista proevropska lista koja će na sledećim izborima, ja se nadam iz ovih protesta, da se iznedri i da ostvari svoj maksimalni potencijal i kapacitet u Srbiji, neka to bude 25-30%, neka bude. U Beogradu je to 35%, možda i više. Ali u to uključuje šta? Demokratsku stranku, PSG, SSP? Pa, gledajte, poruke koje u ovom trenutku čujemo od, recimo, perjanice Demokratske stranke Srđana Milivojevića, koji vodi ove, koji je jedan od vođa ovih protesta i povorki i šetnji, ja sam tu razočaran. Nema tu evropske politike i proevropske politike. Ja bih sada čak i tu snizio kriterijum. Sveo bih na evropski potencijal one organizacije, one pojedince i one stranke koje su spremne da prihvate ovaj zapadni plan za Srbiju i Kosovo na kakav god način. Ako ga, Đilas ga je prihvatio, ovo je loše, ali još lošije da ga ne prihvatimo. Pokret slobodnih građana, Pavle Grbović su daleko iskreniji u tome, oni kažu da je to ok plan, ne ulaze mnogo u detalje, ali podržavaju plan. Ja sam organizovao jedan apel javnih ličnosti koji je podržao ovaj plan zaista iskreno i mi zahtevamo i od vlasti i od ostatka opozicije da razmisli još jednom o tome i da objasni građanima
da je imajući u vidu politiku koju je Srbija vodila 90-ih, imajući u vidu rat koji smo izgubili na Kosovu, imajući u vidu epilog u Kumanovskom šatoru i rezolucijom 1244 je sve kasnije legalizovano, ovaj plan je dobar za Srbiju. Imajući posebno u vidu odbijanje srpskog parlamenta aklamacijom maltene Ahtisarijevog plana 2006. ili 2007. zaboravio sam tačno kada, ovaj plan je dobar za Srbiju. Imajući u vidu odbijeni plan Z4 za krajiške Srbe 1995. godine, pa umesto rat u Hrvatskoj da se završi potpisom tog plana, rat se završio Olujom. Sve to imajući u vidu, ja molim i apelujem na političke aktere pre svih da jednom budemo pametni na vreme, a ne da dolazimo sa naknadnom pameću, kao što su krajiški Srbi 2003. hteli da prihvate plan Z4, a Oluja davno prošla i završila se. E, da se nama ne bi desila neka slična Oluja na Kosovu, moj je savet i apel da se prizovemo realnosti i da ne doživljavamo ovaj plan kao ultimatum, kao nož pod grlom, nego da shvatimo da je to zaista realnost i da je to potreba Srbije. I zašto sam još označio Vuka Jeremića kao antievropskog političara? Zato što je on otvoreno protiv ovog plana i traži podršku građana za raspisivanje referenduma. Zamislite koliko je to pokvarena, reći ću otvoreno, politika. Lobotomiran srpski narod, 30 godina, između ostalog, i on je učesnik i akter te lobotomije bio u vreme svog ministrovanja, a i dan danas je, bih hteo da postavi to emotivno pitanje Srbima pre svega. Hoće da navede Srbe da sami sebi ukinu evropske integracije, da formalno se to desi i da se prekinu evropske integracije. To je vrhunac beščašća za mene. Vrhunac beščašća. Zato sam ga i označio antievropskim političarem i zato sam prozvao i redakcije nezavisnih medija. Ne možete na takav način da razgovarate i da nam vi, kroz vaše medije, poturite eventualno ponovo Vuka Jeremića da idemo u novi krug pakla. Zato što posle njega i eventualno još jedne vlade u kojoj bi on bio ministar, posle toga nam je jedino sleduje da nam dođe Šešelj na vlast. Direktno Šešelj. Zašto neko drugi da dođe? Ponovo bismo došli u situaciju, pa izvinite, što da glasam za light radikala i da glasam za original? Zašto da glasam za kinesku kopiju? Glasam za original. O tome se radi. Zato je jako važna uloga tih nezavisnih medija i redakcija koji dominantno kreiraju opoziciono javno mnjenje. Nema ovakvih dijaloga u tim emisijama. Nema, recimo, takvi ljudi ne dobijaju sagovornike koji će moći na ovakav način da ih suoče s tim pitanjima. Izvini, da li si za Evropsku uniju ili nisi? To ga nije niko pitao. I kad ga pitaju, on kaže ja sam za evropske vrednosti, ajte mi prvo da uvedemo evropske vrednosti, lako ćemo za uniju. A ja imam jednu doskočicu koja se kaže, ali jel dozvoljavaš da se ja složim sa sobom, da se ne slažem sa tobom? Da u domenu sagledavanja svih tih nekih stvari i tog... Ajde, redko kad se neko sa mnom složi, tako da je ovo najčešći odgovor. Pa mislim, vidi... Naviko sam ja na tu atmosferu. Da, ja tu ti skidam kapu i daleko toga da i ole želim da te poredim sa tom nekom Don Kihatovskom ili Gandijevskom formom pristupa... govoriš o jednom društvu koje apsolutno treba da ima jednu radikalnu formu, kao kada bi, šta ja znam, bolesno telo moralo da dođe u situaciju i bude amputirano, da bi se zaustavilo dalje krvarenje i umiranje. I ja ne mogu da kažem sada, ne mogu da se opredelim, osim mogu da budem pitan u mom sklopu mog obrazovanja, sagledavanja, informacija i sveg ostalog što imam, da donesem jedan logičan zaključak, ja sam za ili sam protiv. Ja sam govorio stalno o toj nekoj empatiji, da ja moram da razumem
ljude koji su radikali, ideološku pretenziju Boška Obradovića, da razumem tvoje sagledavanje jednog normalnog, umerenog sveta koji ide i ne pita nas jel vi idete sa nama ili ne idete sa nama. Mi nemamo vremena za tebe. Ali ako hoćete da budete potlačeni, zlopotrebljeni, naći ćemo vam upotrebnu vrednost da motate kablove. Znači, ja ne mogu da kažem ko to donosi, ne donosi, ali se vraćam da taj populizam je doveo normalno te alate sa kojim se služi Aleksandar Vučić, zlotvor srpskog naroda koji će biti upamćen mnogo gore nego Slobodan Milošević ili bilo ko da je naneo bilo kako zlo ovoj državi i koji će da bude u jednom lepom serijalu jedne fascinantne globalne prevare kao što su bili i offshore-ovi i panamski papiri, sada imamo taj Beograd na vodi, ali da li će to biti ili neće biti? Ti meni kaži, ko je odgovarao od svih tih ljudi, pa da izvineš na kraju, jedini koji je na nekom časnom faktoru platio cenu jeste Slobodan Milošević. Da kažem, zatvorski. A u ovoj drugoj formi, svi ovi koji su prolazili ili dolaze, oni se baziraju na konto tih tvojih jednih lepih evropskih vrednosti, da, znaš šta, imaće suđenje i biće završeno suđenje tako što će umreti svi svedoci ili nikada neće biti doneta presuda. Imaćeš društvo u kome sjaši Kurta da uzješe Murta i care, care, govedare. Samo ja da dođem gore. E sad taj populus, taj narod na koji mi na neki način dajemo opciju da biraju, oni kažu, pa čekaj, meni je još uvijek granica otvorena. Svet je mala planeta danas postala. Bilion ljudi je u pokretu. 8 biliona ljudi. Mi pričamo o globalnom zagrejavanju. Pa normalno je globalno zagrejavanje kad imaš 3 ili 5 biliona više ljudi nego što bi planeta mogla lakše da diše. Znači, mi imamo jedno zasićenje naše male, raspuštene, napuštene države koji će populisati neki drugi ljudi, jer, da izvineš, rodit će šljiva i sa nama i bez nas. Ali taj faktor koji ti želiš da preneseš je, mislim, na neki način za nekoga ko bi te sada validirao u ovom celom razgovoru evolucijono dugotrajan, koji smo mi već razvukli i više od 20 i 30 godina. I moja želja je da apsolutno ti nikada ne prestaneš sa svojom upornošću i da probaš da privoliš i druge ljude da to prepoznaju, ali ja ne vidim kako se zove, radikalnu inekciju koja je neminovna za ovo društvo, kao što smo sad dobili pre koliko nedelja, da je to neko kao šatro probudi se da bi mogli da sanjamo. Jer mi živimo noćnu moru. Mi živimo frustracije svojih poraza iz 90. godina još uvek. Pa, zašto ne Turke? Zašto ne Turke? Pa Turaka smo se oslobodili. I Turaka smo se oslobodili i živimo u tom pozitivnom mitu, ajde da tako kažemo. Šta god to bilo, je li tako? Nismo se oslobodili nekih usvojenih turskih... Ja mislim da su sa ovog regiona prvo Turci pobegli. A sad i mi. Da, neko je rekao, zamislite šta smo mi morali da uradimo kad su i oni morali pobegnu od nas. Da. Da vam kažem, pomenuli ste da je Milošević makar malo nešto odgovarao i sedeo u zatvoru, pa s te strane, ajde kao da mu odamo i priznanje. Vidim pravdu. Da, neku vrstu pravde i satisfakcije smo doživjeli, a posebno žrtve ratova koje je on poveo. Ono što je najgore od svega, da nije bilo Evrope i zapadnog pritiska, ne bi ni on video ni taj zatvor, niti bi doživjele te žrtve satisfakciju i pravdu. I ako se setimo koji su otpori pratili to hapšenje, praktično je vlada Đinđićeva izglasana 25. januara 2001. godine. Hapšenje je bilo 30. i 31. marta iste godine. On je predat krajem juna Haškom tribunalu. Praktično je vlada Srbije, vlada DOS-a, pala tog dana kad je on predat Haškom tribunalu. Vojislav Koštunica, koji je tada bio predsednik Savezne Republike Jugoslavije, se tog dana svrstao i postao političko krilo i politički predvodnik anti-Haškog lobija.
On je prvi praktično počeo odbranu Miloševićeve tekovine i Miloševićevih ratovanja 90. godina sa izjavom da je to državni udar i da Đinđićeva vlada nije smela da preda Miloševića Hagu. Nakon toga imamo niz napada na Đinđićevu vladu kroz različite afere, od sećate se atentata na onog policajca Gavrilovića pa nadalje, a kulminacija je bila u novembru te godine sa protestom Crvenih beretki, koje je takođe Vojislav Koštunica s pozicije predsednika Srbije, Jugoslavije, podržava. Rečima, ako su mogli da lekari protestuju belim mantilima, zašto ne bi mogli oni uniformama, tank topovima i šmajserima. Tako da, Srbija nikada nije došla ni blizu većine koja bi razumela ni evropsku politiku, a da ne govorimo o evropskim i zapadnim vrednostima. Pa na takav način su se onda odnosili svi i prema svojim vlastodržcima i kasnije se najviše sprovodila politika vrana, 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 vrani, oko ne vadi. Tako da se najviše se manifestovale promene vlasti kroz tu i takvu poruku, a pokrovitelj i generalni sponzor te, ajde kažem, takve promene i takvih promena je bio pre svega Vojislav Koštunica, kasnije Boris Tadić, pa kasnije, evo sad vidimo, Dačića, Vučića, i mi imamo kontinuitet istog odbrane Miloševićeve i Šešeljeve politike. Čak hoću da kažem da su oni dotle došli, da oni sada kroz postavke svojih politika, a tu pripada i ovaj Vuk Jeremić o kome smo najviše pričali od svih opozicionih političara, oni amnestiraju Miloševića i Šešelja za poraze koje smo doživeli. To ti kažeš. Jer kad pogledate šta oni govore danas o Kosovu, oni amnestiraju, oni smatraju da je 99. Srbija pobedila NATO, da smo mi pobedili i odbranili tada Kosovo. To ti kažeš. I oni dan danas, molim? To ti kažeš. Za njih. Ne kažem ja. Neka oni kažu. To ja. Vidi. Ne, to je, kad on kaže, kad neko kaže od njih, predat će Vučić Kosovu ukoliko potpiše i prihvati ovaj sporazum. To znači da je Kosovo odbranjeno, ali tako? Vidi. Ne kažem ja, to oni kažu. Ušli smo u sat i po našeg razgovora. Nije. Aha, ja dobro. moram da ti kažem da mi je izrazito zadovoljstvo da razgovaram sa tobom i sa tim tvojim optimizmom koji apsolutno je neophodan u današnjem društvu. Moj problem naše, kako da kažem, komunikacije jeste ta istorijska kurva koja nam se vraća stalno u tom repetitivnom formatu da smo vi više analitičari nego sanjari te naše direktne budućnosti. Da. Lepota čoveka da mi možemo da budemo inženjeri, da izađemo iz razno raznih problema, bilo da su ekonomski, bilo da su globalni, bilo da su, eto, i zdravstveni. Na neki način čovek je uvek pobedio. Kada pričamo analogno, prvi, drugi, treći, četvrti, peti, ja moram da ti kažem moje, da kažem, svedočenje vekovno da sam video jedan američki imperializam koji je razorio i Jugoslaviju i koji nas je razbucao sve na sastavne delove radi njegovog imperialističkog interesa. Znači, to je zaključak gde sam slušao ne naše populiste, nego da sam slušao profesore, istoričare iz Amerike sa koji mene gode u mom nekom, kako da kažem, logičnom sklapanju shvatanja nekih stvari koji mi se faktički dešavaju ispred ovoga. Moj problem jeste globalan, ne toliko zato što mislim da sam u zadnjoj četvrtini moje životne igre i ja bih voleo da ako možemo mi u zadnje tri sekunde, ja, ti i neko određeno društvo, dovedemo nas, što bi naši ljudi rekli, onaj u vinkl, da znamo kuda idemo, da ne možemo da se rascepamo, da nismo porozni i da se ne kidamo. Međutim, ova igra se sastoji na konto toga što si ti pokazao prste na sve. Na svakog oko nas. I sad ti možda pokažeš prsti na mene u smislu da kažeš i ti si saučesnik nekoga ko će da podrži neko ko se bavi nekim stvarima. Ja podržavam tvoje
vizije i tvoje interese i tvoj pravac. Ali isto tako bih teo da dam šansu i tom Vuku Jeremiću da pokaže svoju viziju i svoj interes. Da li ću ja kao najskuplju stvar mog života glas dati tebi ili njemu, je stvarno na našoj savesti da vidimo koliko puta smo se mi do sada zajebali. I koliko puta mi sada dolazimo u situaciju da ne možeš da iznedriš čoveka da ti da glas, poverenje i da kaže ja se slažem sa tobom. Jer ja sam imao priliku da se družim sa političkim liderima i da vidim kompleksnost radići tu rabotu. Rabotu koja ne može da se radi bez sredstava, bez novca. Država koja nije napremila da kaže mi sada ćemo da dodelimo toliko i toliko sredstva Zoranu Vuletiću da može da ima svoje pamflete, da može da ima svoje bilborde, da može da ima neke stvari. Nego se to svodi koji će tebe tajkun da te podrži i ko će tebe da izgura radi sljedećih interesa. Šta se desilo sa Novom strankom? Šta se desilo? Ja sam lično podržavao Srđana Škora. Zašto? Zato što nije imao nikakve šanse. A ima pravo da ima šansu. Nije imao nikakve šanse ništa da uradi. Bez obzira što se ne slažem sa njegovim pogledom i načinom kako on to pretendira. Ali ako ćemo se baviti društvenim radom i ako ne možemo mi tebe da podržimo i da ti imaš apsolutno svoje mesto, da nosiš svoju politiku, zato što ti lično smatraš da će to u suštini doprinese boljitak našem narodu. A naš narod ti ne veruje zbog tvojih suparnika. Pa, delimično mogu da se složim, ali kada bar ja kad idem na izbore i kad odlučujem za koga ću da glasam, jedini mi je kriterijum koji politički cilj ta grupacija ili taj čovek nosi, proklamuje i na koji način, a iz mog ugla gledanja, samo oni koji žele i vide Srbiju sa članstvom u Evropskoj uniji, punopravnim članstvom u Evropskoj uniji, mogu da računaju na moj glas. I ne može da računa ni jedna druga politička opcija. Ne mogu da računaju oni koji manipulišu evropskim vrednostima, koji nam objašnjavaju kako mi imamo prijatelje ovde, prijatelje onde. U redu imamo, ja ne negiram da mi treba da imamo prijatelje i u Kini, i u Rusiji, i u Americi, ali naš politički prioritet je Evropska unija. I ako nam to nije jasno, trebalo bi da pogledamo kada se odlučuju naša deca da napuste Srbiju, gde odlaze. 99% dece odlazi na zapad. I to ja mislim da ne treba da... Mi smo kontradiktorni u našoj farsi, mi smo više patetični. Ne treba to da dokazujemo ništa posebno. To nema dokazivanja. I onda se postavlja ključno pitanje. Kako je moguće da nama 50-60 hiljada mladih, najpotentniji deo društva, godišnje odlazi na zapad i kao pojedinci se tamo integrišu, prihvataju sve te okvire, prihvataju vrednosti, prihvataju procedure, ne smeta im ni NATO pakt, ne smetaju im ni zakoni o radu, ne smeta im ni socijalna politika, ne smeta im kulturna politika, ne smeta im ni možda neka vrsta otuđenosti na koju nisu navikli živeći u Srbiji. Ništa im to ne smeta, tamo kao pojedincima. Spremni smo kao pojedinci da se integrišemo u zapad, ali smo nesposobni i nespremni da dovedemo taj zapad u Srbiju. O tome se radi. I koja je tu najveća smetnja i najveća prepreka tome? Pa političari i političke stranke koje večito podilaze ovom drugom delu društva i traže šansu tamo gde im nije mesto. Zbog toga se ja ljutim i kad mene neko sluša, kaže ti si više ogorčen na opoziciju nego na vlast. Pa može to da se zaključi i ja to ne krijem. Jesam, od vlasti i od Vučića nikada nisam ništa ni očekivao. Nikada ništa. Ali od Borisa Tadića jesam. Od Mlađana Dinkića jesam. Nisam od njih dvojice nisam očekivao da će 2008. da poklone NIS Rusiji za tobože čuvanja Kosova u granicama Srbije. Nisam očekivao da će da kradu na ustavu sa Koštunicom 2006. i Nikolićem i Vučićem i Dačićem
da bi ubacili u preambulu nešto što nas danas drži pred kosovskim zidom kao nerešiv problem. Nisam to od njih očekivao. Nisam očekivao da će da izglasavaju besmislene kosovske rezolucije u okviru kojih su izglasali vojnu neutralnost na koju se danas pozivaju Vučić i Dačić. To su nam sve donele, perjanice, nekakve promena, članice DOS-a, Demokratska stranka i G17. I onda naravno da sam ogorčen na njih. Jel ima nešto da dobro da su uradili? Jel ima nešto iko išta ima, dobro je, da uradio? Ima, ima. Jedina dobra stvar koju je Boris Tadić uradio, i to sam u dva, tri razgovora rekao, gledao me je belo. Jedina dobra stvar koju nikad ne pominje da je uradio, a to je da je uhapsio Radovana Karadžića i Ratka Mladića. Pa to nikad ne pominje kao... To je stica kolost. Nikad ne pominje kao svoju pozitivnu tekovinu, nego kao neku nužnost, i to kad ga neko pita, gleda da što pre pređe preko te teme. Zašto? Zato što očigledno ni on nema problem sa tim politikama. Ili ajde kažem, da ne budem grub, nema do kraja problem. Jer da ima problem do kraja sa tim politikama, ne bi donosio ove odluke koje sam pobrojao prethodno, onako kako ih je doneo, pa da preda srpske političke interese u ruke ruske politike, koja kasnije, sprovodeći svoje interese, brine o našim politikama i našim interesima. To je kvislinška politika, ako mene pitate. Tako da, šta je mogao da donese dobro, kakav epilog je mogao da donese dobar sa takvim odlukama. I onda kad se naljuti na mene kad ovako govorim, Boris Tadić kaže, nema smisla da me nazivaš kvislingom. Pa znam, ali doneli ste takve odluke koje ne mogu drugačije da definišem. Ja. Kako drugačije da definišem kad si ti predao Srbiju u ruskoj politici 2008. Malo li je kvislinga u našoj zemlji. I gledajte, i on danas govori, danas kad priča zašto ne treba da uvedemo sankcije Rusiji, imate dva izdvojena odgovora. Jedan je, skoro svi, kaže, nisam za sankcije zato što smo mi propatili, znamo kako izgledaju sankcije kad se nekom uvedu. A moj odgovor, kako nemaju oni ta pitanja u studijima kad tako nonšalantno kažu, znamo mi šta su sankcije, treba da ih neko pita, izvinite, da li je trebalo Srbija da dobije sankcije 92. koje je dobila sa politikom Miloševića kad je opkolila Sarajevo i počelo bombardovanje civila? Da li je trebalo? Po mom mišljenju je trebalo. Pa nek se onda češkaju svi ovde po glavi da li u 21. veku ili na korak 21. veka je normalno da neko opkoli neki grad i bombarduje ga. Po kojoj rezoluciji Saveta bezbednosti je to radila Vojska Republike Srpske? Pošto vole i te argumente da pitaju za svoje bombardovanje. A evo ja pitam, po kojoj odluci Saveta bezbednosti smo mi bombardovali Sarajevo? Pa onda sledeći odgovor je oko tih sankcija. Kaže, ne možemo da uvedemo Rusiji sankcije zato što smo energetski zavisni od njih. I pazite ko to kaže, Vuk Jeremić, Boris Tadić, koji su predali Rusima ceo energetski sektor. Pa sad si se setio o tome da mi priča. Sad si se setio. A kad smo te upozoravali, bilo je desetak poslanika. Samo 10-12 poslanika nije glasalo za te odluke. Možete i da pretpostavite kojih. Kad su ih upozoravali, nemojte ljudi da radite. Doći će jednog dana vreme kada ćete videti koliko je pogubna ta odluka. Evo, došlo je vrlo brzo. Da li ćemo tako da pričamo i o Aleksandru Vučiću, koji će nekažnjeno da se bori neke svoje druge mandate kasnije, kroz sve te neke... Mi već pričamo o Aleksandru Vučiću. Gledajte, znate šta ja najviše zameram ovom Aleksandru Vučiću, ajde da kažemo novom, poslednjih 10-11 godina, od 2012. pa novom. Da, novom, on se... Zato što je dobio istorijsku šansu 2012. To da. Da postane državnik. Da postane državnik. I ja sam u jednom momentu pomislio, možda će ovaj nešto i da uspe da uradi, kad je prihvatio briselski sporazum i kad je potpisao to sa Dačićem u Briselu, sa Ketri nešto. Međutim, kasnije se to sve izvrnulo i on čovek počinje da se vraća na svoja fabrička podešavanja i sada imamo ove epiloge koje imamo. Nažalost, prokockao je tu šansu i on je pokazao da jedna politička kukavica koji je retko dobijaju ljudi dva puta u životu da pokažu šta mogu na tako najvišem nivou, on je prvi put pokazao da je
katastrofalan bio 90-ih. On je 99. godine se pohvalio i skoro se pohvalio, pazite, tu njegovu stranku, recimo, u parlamentu dobija dva aplauza. Jedan aplauz dobija zato što podržava evropske integracije, a drugi aplauz dobija zato što je spočitavao opoziciji kako je on veći patriota od njih, tako što je u parlamentu 99. glasao da se nastavi rat sa NATO paktom i da čekamo njihove trupe da se obračunamo na terenu. Pogledajte, misliš, te nelogičnosti. Ili ti misliš da je on nanao više štete jednog ovom narodu nego svi ovi prethodnici njegovi? Ili misliš da su oni svi zasluženi da budu u tom istom džaku? Nisu svi jednako zaslužni, to ne mogu da kažem. On je naneo daleko najviše štete srpskom narodu, pogotovo kad se saberu oba njegova delovanja, ono iz 90-ih i ovo sada. Ono iz 90-ih ne treba valjda dalje ni da opisujem, dovoljno sam rekao, ali ovo danas što radi i ovih poslednjih 10 godina, pa gotovo da je jednako, zato što je sve učinio i u stvari mu je bio prioritet. Prioritet mu je bio da brani tu politiku iz 90-ih godina svog političkog oca Šešelja i Miloševića, i vi njega danas kada čujete, kada on priča šta je najveća katastrofa za Srbiju, njemu je nulta tačka 5. oktobar i 2000. godine. Da. Pre toga je sve bilo okej. Sa nekim manjim greškama. On čak i za Miloševića kaže, imao je najbolju nameru, nije razumeo do kraja možda vreme i tako dalje, ali ga nikad ne bi optužio, i to otvoreno govori, za bilo šta ozbiljnije. On kaže da je u redu i što Milošević odbio plan u Rambujevu. Pa evo, ja ga pozivam, pošto mu je Milošević i dalje takav uzor, što ne odbije ovaj plan sada što mu ponude... A zar misliš da on nije sve nadživeo i kako se izdigo sebe iznad Šešelja i Miloševića, sve zajedno kao jedan veličanstveni diktator današnjice, koji je uspeo da, kako da kažeš, i korumpira sve i opozicione stranke i da korumpira sve institucije u domenu da to da služi njegovoj vladavini i tom nekom, kako da kažeš, činu. Jeste, on je pokazao daleko najveću sposobnost, i retko ko, ja mislim da će teško neko da ga nadmaši u tim sposobnostima. On je, recimo, kada se rasturala ona radikalna stranka, ne znam da li se sećate, jedno mesec dana ga nije bilo nigde. Jeste, vago je. To, vagao je, Tomislav Nikolić je tu napravio prvi korak. Ja nemam informacije, ali me apsolutno ne bi iznenadilo da je on u tih mesec dana otišao i posetio Šešelja u Hagu i da mu je Šešelj savjetovao i rekao, šta ti je, čoveč, o čemu razmišljaš, pod hitno ideš tamo sa Tomom, prihvataš evropski okvir, prihvataš i ti evropske norme, ali ih ispunjavamo našim sadržajima. Branimo našu politiku, organizujemo a ne misliš, po dubini. A ne misliš da nisu bile neke prozapadne forme da je... i institucije koje su uticale na njega, kao kada je otišao neko Šešelja, nego kada je otišao u Vašington i odjedanput se on vraća, hapsi Miškovića i počinje da se kure beca na sve strane? Ne, ovo o čemu ja govorim je mnogo bilo pre njegovog odlaska u Vašington. Kasnije odlazak u Vašington je bio već plod odluke koju je doneo zajedno sa, po mom ubeđenju, zajedno sa Šešeljem. Pa i ovaj današnji njihov odnos govori i ukazuje na to da ovo što ja sada pričam nije daleko možda od istine. Tako da Šešelj je, ubeđen sam, njega tu podržao. On nije podržao verovatno iz nekih ličnih razloga Tomislava Nikolića, ali Vučića apsolutno jeste. To nemojte da imate dileme, i sav njegov odnos i dan danas očinski to sve dokazuje. Nemaju oni nikakav problem među sobom. Kad su bile te prve konsultacije radikali, kad su ušli u skupštinu, kad se Šešelj vratio iz Haga, jedini sa kim je nasamo razgovarao je bio Vojislav Šešelj oko konsultacije pri formiranju prve vlade svoje. Tako da ja bih Šešelj rekao... Šešelj dobio 7 miliona ili 10 miliona evra da ne napada Vučića? Vraćamo se... Pa dobio je...
Ja bih rekao da je dobio dovoljno. A čekaj, jel misliš da taj novac on drži šešelj u svom stomaku? Ja mislim da je tu kasica prasica. Pa ne znam, ne mogu da kažem da li drži novac, gde drži novac, ali mislim da dovoljno dobija za svoju konstruktivnost. Ali gledajte, Šešeljeva politika, Vučićeva, Nikolićeva, ja sam pre sat vremena rekao, je poražena u proklamovanom cilju, je li tako? Da. Poražena je, nema te politike. Čak i Šešelj nije rekao da se odustane od evrointegracija. Evo sad ovih dana kad čujete, ne kaže to čak ni Šešelj. A to govore recimo Vuk Jeremić, samo što nije izgovorio, i ovi ostali što izgovaraju. Prema tome, Šešelj je, ja bih rekao, jedan od velikih mastermind organizatora ovog sadašnjeg Aleksandra Vučića i ovog poretka koji mi živimo ovih 10 godina. I on zna na koji način se najbolje kompromituje Evropa i evropska politika. Sve što ne valja ovde, što se loše uradi, oni pripišu Evropi. Sve. Od početka do kraja. Ništa dobro što se uradi se ne pripiše Evropi. Tako da, kad pratite njegove nastupe, njegove analize, pogledajte gde on podržava Vučića, u čemu ćuti, a nikada ga ne kritikuje. Meni je Šešelj, na koji način oni... meni je Šešelj fascinanta kako puca od zdravlja, znaš. Meni je to, ja se više brinem za ovoga našeg Ava. Vidi, ja... Mene interesuje, meni je žao što ja recimo ne mogu da te vidim ni sa jednim od ovih političara ovde koji smo stavili sad na ekranu, tu ti ne želiš da se identifikuješ sa njima, a mene interesuje da možda u nekom našem sledećem druženju vidimo kako tvoj pokret dobija na značaju i ko tu može, kako to može da raste u smislu da bi tvoja validna pozicija i pravac prema kojem ti želiš da se kreće naša zemlja i ti sam dođe do tog nečega da ipak ne bude to Don Kihatovska forma da se borimo protiv tih. Reći ću sada direktno kako ja vidim sebe i GDF i kako bez ikakve sujete i bez ikakvih kalkulacija mi smo praktično pred izborima. Nisam ni ja od onih, hajde kažem sada, da ću insistirati da budem takav politički puritanac, da ne mogu ni sa kim da razgovaram. Shvatam i u kakvom društvu živim, u kakvom društvu tražim političku podršku. Potpuno sam svestan problema i šta je neophodno uraditi ukoliko želimo da Srbija postane članica Evropske unije. I mislim da nam je sada... na neki način ova agresija Rusije na Ukrajinu pomogla, kao kolateralnu dobit smo dobili insistiranje na ovom zapadnom planu za Kosovo i sada u ovim pregovorima je očigledno jasno da je taj plan implementiran u poglavlje 35 koje mi moramo da ispregovaramo ako zaista želimo u Evropsku uniju. I onda ja neću u nekoj bliskoj budućnosti, posebno u tim razgovorima sa eventualnim partnerima za izlazak na izbore, insistirati do detalja na svim ovim stvarima o kojima smo i danas pričali. Dovoljno će mi biti da se prihvati poglavlje 35 koje mora da se ispregovara, da li će biti prvo u pregovorima, drugo, deseto, ali da je nešto što je neminovnost, i nešto sa čim moraju da kalkulišu sve stranke ili pokreti sa kojima eventualno ja budem imao saradnju. Ja mislim da to nije visoko podignuta lestvica, uostalom nisam ni ja baš u poziciji, ukoliko želim da se dodatno praktično bavim politikom, na takav način ni ponašam ni odnosim prema eventualnim budućim partnerima, ali ukoliko nisu spremni da prihvate to kao realnost, to poglavlje 35, i ovaj zapadni plan za Kosovo, onda ja ne bih video ni zaista smisao svog ličnog angažmana bilo kojoj izbornoj listi. Ja nemam problem ni ovako da nastavim u okviru foruma, van parlamenta, možda će se desiti uslovi u narednih pola godine, godinu, mi ćemo ući sigurno u turbulentni period gde će ponovo biti vanrednih izbora,
nije nemoguće da se pojavi još neka grupacija pa da mi možemo sami sa još eksplicitnijom ovom prozapadnom politikom da se organizujemo i da izađemo na izbore. Ali evo ponoviću, ukoliko bude bilo volje i ukoliko neko vidi interes da pravi sa Građanskim demokratskim forumom predizborne koalicije, raspoloženi smo i ne volim reći crvena linija, ali naša crvena linija će biti prihvatanje zapadnog plana za Kosovo. Bez tog plana ne vidim smisao ni udruživanja, ni bavljenja politikom. Pa ništa, prvo ti hvala na tvom glasu zdravog razuma. Ja se nadam da ćemo imati priliku i dalje da razgovaramo i da više se okrenemo ka nekoj svetlijoj budućnosti nego da gledamo na sve one greške koje smo učinili, a izgleda nismo ih ni ispravili do sada. Meni da. Je to nekako ono što se kaže najglavnije i da, da ne posustaneš i ne odustaneš. Hvala puno na pozivu, bilo mi je zadovoljstvo, evo koliko već pričamo, meni je proletelo vreme. E, svako dobro, nadam se da ćeš imati snage i za nastavak. Imaću, imaću, ne brinite. Važi, svako dobro. Kad god imate potrebu, hvala vam na pozivu još jednom.